Dve ključne teme, pitanje državljanstva i pitanje ličnih dokumenata za Srbe na Kosovu, naći će se na stolu radne večere koju će večeras prvi potpredsjednik vlade Aleksandar Vučić organizovati za nemačkog šefa diplomatije Gvida Westervela, saznaju novosti. Prema informacijama ovog lista, od ishoda razgovora o ova dva pitanja važna za Beograd, zavisi da li će biti otvorena vrata za konačni dogovor oko plana implementacije Briselskog sporazuma, a samim tim i za dobijanje datuma za pregovor. Govore sa Evropskom unijom. Beograd traži da se Srbima sa Kosova garantuje državljanstvo naše zemlje i da sa našim dokumentima mogu da izađu na lokalne izbore, planirane za jesen. S druge strane, kako tvrde naši izvori, Westervele će srpskim zvaničnicima preneti očekivanja Nemačke, odnosno uslove Berlina, da bi dao zeleno svetlo za datum na Evropskom samitu 28. juna. Potpredsjednik vlade Srbije i ministar spoljne i unutrašnje trgovine i telekomunikacije Rasim Ljajić boraviće danas i sutra u zvaničnoj poseti Kataru. Kako je planirano, tokom dvodnevne posete, Ljajić i zvaničnici Katara razgovaraće o unapređenju sveukupnih ekonomskih odnosa dve zemlje, povećanju obima robne razmene, kao i mogućnostima za dolazak katarskih investitora u Srbiju. Evropska banka za obnovu i razvoj najavila je da će odobriti zajam od 45 miliona dolara za odobravanje finansijskog leasinga za nabavku opreme i kredita za razvoj malim i srednjim preduzećima u Srbiji preko podružnice Unicredit banke u Srbiji. Ova sredstva su obezbeđena u okviru zajedničkog akcionog plana međunarodnih finansijskih institucija koji je dogovoren između Evropske banke za obnovu i razvoj, Svetske banke i Evropske investicione banke u novembru 2012. godine. Na upravo završenom sajmu virtuelnih preduzeća u Boru, na kome je učestvovalo 30 srednjih škola iz Srbije, najuspešnije su bile ekonomsko-trgovinska škola iz Sente, srednja ekonomska iz Sombora i škola Sveti Ahilije iz Arilja. Na ovom petom po redu sajmu takmičenja virtuelnih školskih preduzeća, kao gosti učestvovale su i škole iz Bosne i Hercegovine. Domaćin stotinak učesnika sajma bila je ekonomsko-trgovinska škola u Boru, a organizatori Ministarstvo prosvete, Zajednice ekonomskih, pravno-birotehničkih, trgovinskih i ugostiteljsko-turističkih škola Srbije. Miroslavu Miškoviću, vlasniku Delta Holdinga, njegovom sinu Marku i Milu Đuraškoviću, vlasniku Nibens Grupe, preti maksimalna kazna od 19,5 godina zatvora, jer su optuženi za dva krivična dela, zloupotrebu položaja odgovornog lica i utaju poreza, prenosi Blic. Finansijskim veštačenjima na koje se poziva optužnica Mišković i Đurašković terete se da su nezakonito izvukli oko 30 miliona evra iz putarskih preduzeća i utajili porezu u vrednosti nešto manjoj od 5 miliona evra, ali i da su oštetili putarska preduzeća za 154 miliona evra. Tužilaštvo za organizovani kriminal je podiglo optužnicu protiv 11 osoba koji se terete da su od 2005. do 2010. godine oštetili preduzeća za puteve za blizu 17 milijardi dinara. Unija organizacija koje se bave zaštitom osoba koje žive sa HIV-om AIDS-om saopštila je da će za vikend u više gradova širom Srbije obeležiti 19. maj, Međunarodni dan sećanja na preminule od SIDA. Ovaj dan se već punih 30 godina u svetu uvek obeležava treće nedelje maja, a Srbija će dan sećanja na preminule od SIDA obeležiti 9. godinu za redom. Dan sećanja na preminule od SIDA biće obeležen i u Zaječaru.